što ima neki pištolj u kući, pa je on to podnazivao do 7 dana. Inače, ta smo ima, boga mi, punih 2 metra i jedno 140 kila iz ovoga Rambo, ali ja sam ja sam hrabro zakucao na vrata. Ekskluzivno priče koje Srbija još nije čula. Dobro, ja sam taj, to još smo proveli to večer koje je onako krenulo napeto. Razlika u godinama između mene i Dajane nije baš uobičajena. Gosti emisije Dajana i Žika Jakšić. Ja se zaista osjećam još uvijek upotrebljiv i mlad. Tako i izgledaš, upotrebljivo. To je plakanje od smeha, to je padanje, pretpostavljam da si i ti bila. Ja nisam, mislim, dobro, na nastupu nikad nisam ni bila. Ja sam bila vrlo mala kad su oni bili popularni. Kako bi, izvini, zaboravila sam. Bila bi šteta da Dule ostane sam. Jeste da je rano još misliti o tome, ali s obzirom da si... Nedelja, 24. februar, u 18.15. Pucaj i dok možeš, razumeš? Da. Jeste, Dobroveče, Srbijo.